U Narodnom pozorištu Pirotu toku je priprema novogodišnje predstave za decu. Predstavu pripremaju Udruženje dramskih umetnika Tantijema i Ansambl Narodnog pozorišta. Autor teksta je Milica Živković, reditelj je Zoran Živković. Predstava novogodišnje lagarije je edukativno-zabavnog karaktera. Svake godine moja ideja je da kroz predstavu provučem neki edukativni sadržaj. Mislim da deca, s obzirom na to da radim u školi, mislim da deca najbolje uče kroz igru, zabavu i smeh, kao na kraju krajeva i odrasli. I da kada im se na pravi način provuče edukativni sadržaj, makar i u novogodišnjoj zabavnoj predstavi gdje oni žele da se opuste, predraspusti itd., sada oni dođu u pozorište i neočekivano nešto još dodatno nauče. Ove godine naučit će da ružne reči i da zagađivanje okoline, da neka negativna ponašanja, odnosno nepristojno i nedolično ponašanje, nikada neće biti na ceni. Bez obzira na to u kakvom društvu žive, kako ih roditelji vaspitavaju, uvek će biti prave vrednosti u modi. I ove godine Deda Mraz dolazi da nagradi samo ono decu koja zapravo shvate da lepo ponašanje, da dobar dan, doviđenja, hvala, da to što se ne rugamo drugarima uvek ostane trajno i uvek ostane lepo i da se nikada ne nagrađuje nešto suprotno od toga. Predstave za decu uvek su dobro posećene. Danas možda nije toliko na ceni igrati za decu, ali ja mislim da je najvažnije igrati za decu, jer deca su buduća pozorišna publika. I ukoliko ih ne žargonski rečeno navučete na pozorište kad su mali, oni kasnije neće ni dolaziti. Tako da Pirotski ansambl ima tu neku lepu energiju koja uvek uspe da dođe do mališana i uvek uspe da ih nekako, čak i oni negativni junaci, oni koji nisu baš dobri u predstavi, čak i oni uspeju da ih zainteresuju i da mališani njih zavole, tako da oni rado dolaze u pozorište i evo čekaju da se nešto novo desi. Tako da još više predstava za decu i mlade, jer nedostaju predstave za mlade. Ovo je mali grad, ali grad koji je uvek voleo pozorište, koji je rado dolazio u pozorište. Meni je drago što sada sa ove strane, ne kao publika, nego kao stvaralac, mogu da učestvujem u tom stvaralačkom procesu i u tom saznajnom procesu, jer pozorište je uvek u bliskoj vezi sa školom i deca uvek treba da dođu u pozorište i čuju nešto novo. Uvek imaju šta da čuju. Premijera je 18. decembra u 12 sati. Predstava će se igrati do kraja decembra.